Crtani vicevi. Miki i Mrki. Oho, pa desi Mrki, šta ima, kako je bilo na poslu? Pa evo me nema ništa, jebeno i šta. Ajde kad Jebeno stiv. jebi ga, aj kad imamo već ovak dug put, šta misliš da ustavljamo malo štoperima, a? Pa može jebi ga, sam treba vidjeti šta nude i ako je dobra ponuda jebi. Oh, evo vidi prve štoperke. Pa i ne izgleda slabo, ajde da vidimo šta nudi. Dobar dan gospođo, šta nudite vi danas nama? Ako hoćete da vas povezujemo, morate nam nešto dobro ponuditi. Dobar dan, gdje ste momci? Ja imam jabuke za vas. Joj Mrki, jel trebaš jabuka? Ne treba, a? Maja. Pun kurac ovih vitamina, više dosadlo, sve. Jabuka Ne treba. hoćeš. Ne treba, hvala gospođo. Doviđenja. Doviđenja. Posle sljedećih 20 minuta vožnje, momci nailaze na novu štoperku. Ujebote ovaj dobro, ćemo stati ovdje. Aj stani, ajde Mrki stani. Pitaj šta nudi. Pitaj ti, šta da ja pitam. Dobra je. O, dobar dan. Dobar dan. Reci ti meni, curo, gdje ideš ti? Pa samo tu malo naprijed do stanice. A šta nudiš? Pa evo imam kruške. Ben ti kruške tamo, jabuke ovu kruške. Trebaš ti krušak? Ne trebam, koji će mi kurac. Curo, izvini, ne možemo te povesti. Ajde, čao. Posle 10 minuta vožnje, momci opet nailaze na novu štoperku. Dobar dan gospođo, šta nudite? Dobar dan, dobar dan. Pa evo, redaljku. Redaljku. Jel Mrki, jel trebaš redaljku? Morat. Ne trebam, nija, ajme dalje. Jel ba, znaš šta kontam? Kaži. Ova zadnja sad što smo zaustavili, Ja, što je rekla redaljku. ja. Ne znam šta dođe to redaljku, šta je? Znaš ti? Nemam pojma. Šta da se vratimo, a nazad da je pitamo šta je uopšte redaljka? Pa mogu smo, ko zna, možda je nešto dobro, a ne znam. Ajde okreći. I momci su okrenuli auto i vratili se nazad do cure koja im je ponudila redaljku. Jel ba, koji će pitat, je bud mene sramota, reći da ne znam šta je. Pa, mogu ja pitat, a možeš i ti svejedno mi je... A pusti, ja ću, ajde. Jel, izvini, curo, da te pitam, reci ti meni, šta znači ova redaljka? Pa evo, skinem gaće, dam tebi malo i dam njemu malo. Jel ba, Miki, treba li tebi njene gaće uopšte? Ne treba meni ženski gađa, ali treba tebi. A šta će, aj govorim, Ajmo smiješ. dalje. Ne treba, čao. Ako vam se svideo video, bacite like i širite ga dalje. Hvala na podršci.